razumjeti nekoga, razumjeti sebe u prostoru i tu i imati još jedna stvar koja je bitna, razumjeti metaforu. Da možeš razumjeti metaforu i možeš preko metafore rezonirati sa svetom. Igor Samobor je izuzetan glumac ljubljanske drame i njen aktuelni direktor. Slovenačka i evropska publika poznaje ga kao Per Ginta, Hamleta, Raskolnikova, Magbeta, Don Juana, Fosa, Fausta. Ima 6 Bošnjikovih nagrada za najboljeg glumca, a 2012. godine dobio je Bošnjikov prsten za životno delo. I najmlađi je nosilac ovog najznačajnijeg slovenačkog pozorišnog priznanja. Diplomirao je na Akademiji u Ljubljani i odmah nakon studija 1981. godine postao član drame Slovenskog narodnog gledališća, gde je odigrao brojne naslovne i velike zahtevne uloge dramskih klasika i savremenih pisaca. Veruje da saradnja i razmena predstava, iskustava i znanja u Evropi i regionu pozorište može dovesti do novog, zanimljivog nivoa. Igorov nepretencija za način glume podrazumeva studioznost i veliku posvećenost, koja ovu umetnost daje uzbudljiv savremeni senzibilitet. Broj dramskih uloga koje Igor Samobor stvorio poslednjih decenija dovoljan je za izuzetnu kolekciju prefinjene glume. Ja sam rođen na Ptuju, to je jedno malo mesto, staro, lepo mesto, malo mesto. Gledali smo jednu predstavu lutkovnu, znači dečju predstavu, i sećam se toga da me otac držao na ramenima. Ja sam gledao, pošto je bila puna sala, ja sam gledao i tad znam da me nešto očaralo i šta znam. Video sam da je neki drugi svet koji nisam znao. Drugi slučaj je bio, pošto na Ptuju nije bilo pozorišta nekakvog, i išli smo sa školom u Maribor na operu Eros onog sveta. Ja neću nikad zaboraviti šta to znači uživo pevanje od tada, mislim, čuo sam mnogo puta, ali od tada, šta je živo pevanje, šta je to svetlo, šta je to dekor, šta je to, mislim, tada mi je mirisalo na nešto vanzemaljsko i ne znam da li su to te stvari koje su me nekako potikle na to da se time bavim, ali recimo da su to bili prvi elektrošokovi. Kaj je človek, če je glavna sreča mu in prit vseh ur je spanje le. In jed, žival, nič več. On, ki nastvarjuje širokim umom, ki zre naprej nam in nazaj, ni dal tega božanstvenega nam daru, da v nas nerabljen bi plesnel. Ja, kao pubertetlija, uvek sem mislil to, ja znam sve. Kao svi. Bio je jedan smešan trenutak, kad je došla jedna učiteljica u naš razred, bili smo u drugoj godini gimnazije, i kaže ko će da bude u dramskom krošku. I ona je najlepša od devojka ustala i kažela ja bi. I onda cela zadnja klupa sa svima pubertetlijama ustala ja bi. I tako smo otišli tamo. I zapravo imali smo se... Nije bilo neke svesne odluke, bila je sasvim odluka, ne znam, muške energije u onom vreme. Plemenite, dragi mož, ta kača, ki ti je očeta usmrtujela, na glavi nosi zdaj njegovo krono. Stric! Čepaš, čepkaj srca! Ne trpi tega! Ne daj, da je kraljevska danska postelja leglo pohote in ugarnega incesta! Nikad nisam znao šta ću raditi. Nisam znao, recimo, sa 5 godina da ću svirati violinu. Nisam znao. Ali uvek nekako išlo jedno sa drugim. Bili smo isto u gimnaziji, radili smo sa Zvezdanom Mlakar nešto. I onda je ona rekla, ja bi išla na akademiju, ideš ti sa mnom, ja se bojim sama i tako, koliko ja mogu. I jedan moj prijatelj mi je rekao, pa šta ćeš ti tamo?
I ona, pošto mi je to moj najbolji prijatelj rekao, šta ćeš ti tamo? Ona sam rekao, e, vidjet ćeš šta ću ja tamo. I došao sam ovde i primili su me na prijemnim i tako da sam nekako... Bio sam zbunjen, zapravo, mogu da kažem, da su me prijeli, primili. Ima različitih glumca. Jedni glumci su rade na taj način. To nije ni jedno, ni drugo, nije tačno ili je jedino pravo, recimo, ali jedini su uvek su oni koji pričaju priču nekog drugog. Okej, to može da bude fascinantno, mislim i tako, a ja nekako radim u nekom drugom kodu. Ja mislim da ja sebe, kao Igor Samobor, ja sebe posudim na raspolaganje nekom liku i on je onaj koji je bitan, ne ja. Bundarevski ni bil samo moj trener, on je bil v nekem smislu moj starejši brat. On me je, na primer, naučil, kako si zavežem kravato. Zdaj me je pa zapustil. Najlepša hvala. Hvala vam. Radili smo Osvrni se v gnevu. Radili smo, jaz sem tamo igral taj otok. Ljutog momka i recimo na predstavi bio sam celo vreme neko iskoristio sam sve svoje potencijale kako biti nestrpljiv i sve to. Sve to sam iskoristio ovako. I tad nam se rodilo dete. I ja kad se rodilo dete, ja sam išao odmah kod kuće da pomognem. Mislim, nisam ovde nekako odlio taj svoj gnev koji sam saznao kod sebe. I znam da sam došao kući jednom i imali smo ozbiljan razgovor o tome šta nije u redu. Onda smo došli tokom razgovora, došli smo do toga da jednostavno, da nužna za mene, tako radim, mislim, za mene je nužna praksa da posle predstave ostajem neko vreme da se te kanali opet srede tamo gde su, da mogu da funkcioniram bez nekih drugih partnera koje imam u sebi. Spoštovani gospodje, to je najlepši in največji trenutek v mojem življenju. Vrnil mi je najdragocenejše, kar je v človeku. Vero v sebe. Vem, kaj bi ti naredila, ne vem pa, kaj naj jaz naredim. Ako možeš da razmišljaš kao lik, kao on, onda možeš da razmišljaš kako on razume druge stvari. Kako on razmišlja, kakva je njegova filozofija. Znači, to je, iza toga ima puno nekog rada koji stvara neku sliku nekoga. Nije to transformacija, samo, mislim, staviš brkove pa si neko drug. Nije to, mislim, to je... To su neka druga vremena i mene to ne zanima, ali recimo transformacija dubinska sa svim ovim što ima tu unutra, ta transformacija mene zanima i do te transformacije mogu da dođem samo sa dubokim studijama, radom i tako dalje. I kad to dostignem, ne dostignem uvek, ne mogu. Mislim, to nije, to je... To je strašno... strašno je teško i puno je tu od pozadi i prepreka i koliko si u nekom trenutku sposoban nečega i tako dalje. Ali kad dođem do toga, onda mislim da mogu da nekako držim to u rukama, mogu da šaljem sa svim volumnom, mogu da šalim. To mislim da je za mene nekako bitno, jer pozorišna umjetnost je napravljena, zapravo pozorište je za ljude. Nije za nas da se mi bavimo s tom. Mislim, to je samo tehnika, ono što mi radimo, ali
pozori što je za ljude. Znači, ako ja imam neku kuglu ovde, koju mogu da ja kontroliram i ovako, i da je bacim u publiku i da ona njima nešto znači, od njih dobijem neki podatak, onda se desilo nešto. Steži u situlju. Kvartet. Sve mu se poplava. Na zadnje bom še jaz. Na sceni je uvijek glumac. Nema nikog drugog. Glumac i malo scenografije, i malo svetla i tako dalje. To je to. Sad, tu gore se nešto dešava. Znači, ako se nešto dešava između dva, je treba da znam sve što se tu dešava, sve o kontekstu celog, sve o tome gde hoćemo da dođemo, šta hoćemo da kažemo, znači sve. Ja mislim da mene, recimo, pa ja mislim da je danas vrlo malo je glumaca kojih to ne bi interesirano. Ne, mislim, to je neko drugo doba. A sad mislim da nas sve interesira gde ćemo i šta ćemo da kažemo. Ja imam neko, šta ja znam, osobno iskustvo, osobno mnenje o nekim stvarima i to želim da kažem. To želim da kažem kroz druge tekstove, kroz druge like. Znači, uvek sam ja. Nikako. Uvek sam ja sa nekim nekim dodatnim i bitno je to da imam nekako u misli celi kontekst cele stvari, znači treba da sorađujem 100% sa rediteljem, sa svim glumcima, sa muzičarom, sa scenografom, sa kostumografom, znači sve treba da znam. To je pozorište kao, ne znam, to je grupni sport. Mislim, to nije slalom, ne? Svi smo zajedno, to je košarka ili fudbal. Svi smo zajedno, ako hoćemo da damo gol, onda moramo svi da znamo gde stojimo. Jedina stvar koja može na ovu vagu da se stavi, to je ljubav. Sad, zato je ta tema. Na taj način mislim da ja razgovaram sa svetom. Ne kroz banalnosti, ne kroz direktne politične. Mislim, zato imaju novine, zato je puna televizija. Mislim, uopšte ne možemo više bez toga. A ja mislim da treba da tražimo neke suštine. Nešto što je bitno za neku zajednost. Recimo, mi smo imali sezonu koja se zvala Utopija. To je trenutak kad bi mu zaklicao postoj. Kako se znam da ne? Uopšte neću ni da pričam o tome koliko ima sad nacionalizma, koliko ima... Sve to je logično, to vidimo svugde. Nemamo para, nemamo unoga, baš je... Tamo izbeglice dolaze, ono treće, zapadni svet pravi požige tamo na Bližnom istoku i tako dalje. To je sve meni jasno, Kinezi dolaze i tako. Ali to je sve posledica nečeg. To nije bitno. To je rezultat. Rezultat je to što smo, mislim, bitno je ono što smo u ovom strahu da ostanemo, se poprimili onog najtužnijeg. To je mržnja. Zato su granice, zato su... ne znam,
neke razlike koje smo napravili između jedan i između drugog. Moji dragi knjige su od profesora Baumana, Zygmunt Bauman. On je govorio o taj fluid modernity, recimo. To je to što ništa nije, što ne možeš da uhvatiš, ništa ne možeš. Nema ideologije. Ove multinacionalke su nekako iznad nas. Jedina globalizacija koja se desila je finansijska, to je jedino. A mi ljudi smo se odvojili. Bojimo se jedan drugoga, bojimo se kad dođe, recimo, ovde neki radnik od negde, onda ima puno radnika koji kaže beži van, mi treba da radimo i tako dalje. To po celom svetu, to nije samo tu. Znači, samo kapital se globalizirao i kapital nas nekako, šta ja znam, i tako nas gnjavi dnevno. To je, recimo, to je, i zato nema ideologije, pošto vlasti nemaju snagu nikakvu, nemaju kapitala, to je to. Nemaju, oni su zapravo u vlasti nečeg drugog. Če mi do dne, kod se določa, ne bi odplačali sposojenega zneska, navede se pogodbeni penale. Natančno funt vašega mesa, ki si lahko odrežem ga od kodarkoli me je volja z vašega telesa. Sasvim mladi ljudi, oni koji su bili rođeni posle, ne znam kad, recimo kod nas, vrlo retki znaju srpski ili hrvatski. Znači, oni komuniciraju engleski. Ok. Ali neke, dobro, to se promijenilo na taj način. Nemamo više JNA da se mi učimo i nemamo više zajedničke televizije da to bude sve zajedno. Ali ja mislim da u nekom u nekoj dubini čoveka mi smo si previše slični da bi mogli da budemo ravno, mislim da ne bi mogli da mislimo da smo nekako zajedno. Mi imamo, recimo, kao ja sam stariji, imam puno sećanja, bio sam u JNA, bio sam svašta sam bio i imam puno sećanja i za mene to jedan prostor. Iako nisam bio nikad toliko povezan, ali to je za mene kulturni jedan prostor. Ti torej naj umro. So že pod črtem. Lebed. Pojdi v Cezarjevo hišo po oporoko. Da določimo, kaj da iz teh volil se črtati. Ma, išli smo na nerve jedan drugom. Mislim, to je normalno. Mislim, i tako je u... Ovdje kod nas se razmišlja da sve previše ide tamo, pa previše, malo manje nama ostane. Tamo se razmišlja, ovi su i puno puta sam čuo, bečki konjušari, bežite vi van ako hoćete, i tako dalje. To je bilo, mislim, Tito je bio jedna institucija, on je bio kakav god, ali je bio institucija koja je nekako, ja ne znam na koji način je mogu da to sve, naravno nije bilo sve lepo. Mislim, naravno nije bilo sve lepo, ali na neki način to stojalo u jednom loncu. A posle kad njega više nije bilo, onda se taj lonac počeo da kipi i... Ja mislim da je bilo previše nekih banalnosti koje su bile. Sve se zapravo vrti oko para. Mislim, cela historija se vrti oko para, nije i kapitala i, mislim, to gde ide, ko krade, ko ne krade, ko kome, šta. A tu je problem. A tehnica
za je? Za meso. Imam. Pripravljena. Kad smo došli u Beograd ili kad su došli vaši vamo, onda smo gledali ove vaše velike glumce i onda sam rekao, Bože, milje, kakvu svobodu imaju. To je bilo neko vreme. A onda drugo vreme sam rekao, pa šta stoji na rampi? Zašto ne sluša drugog? On samo sebe promovira. I tu su bile te razlike. To su bile različite škole, različiti trendovi. Mi smo bili možda bliže ovim zapadnjačkim trendovima, možda smo se više ovde ogledali stvari, videli puno nekih predstava koje su uticale na nas, normalno, nemačke predstave, austrijske predstave, francuske, engleske i tako dalje. To su utjecale na nas. A škola nam je zapravo neko vreme bila ista. Bila ta Stanislavski škola koja zapravo je cel ta svet koristio. A onda su se dosta brzo počele ovde druge škole. Tako da je bio Stanislavski samo jedna od škola. I to se provuklo kroz glumce, kroz reditelje i postali smo zapravo na neki način drugčiji u nekom iskustvu kog ima u pozorištu. Kad se sretnemo na nekim festivalima i tako dalje, onda vidimo taj lokalitet. Kako neka zajednica, kako ljudi iz Beograda razmišljaju o nekim drugim stvarima. O istim stvarima, na koji način mi razmišljamo i na koji način oni razmišljamo. I to je interesantno. A, dovolite srcu da podvomiše majceno u tolišnji radosti. Morda pa zdobrikavo zvijača preprečili bi radi tamo je zakon. Zatorej. Kulturna umetnost mogla bi biti kao neki osigurač protiv nestrpljivosti ili protiv mržnje. Danas znamo gde smo, to je neki pragmatičan svet u tom novom Wi-Fi doba. To je sasvim, mislim, odmah imaš sve informacije, gore-dole, mislim, ali ne. A kad imaš sve informacije, onda nemaš potrebu za maštom. Ne ostavljati potrebu za maštom. Mislim, pošto možeš na Google da utipkaš, nema više. Piše tamo sve. Ne, ali mašta je ta stvar koja je zapravo neko društvo dizala. Mašta, utopija, ono što sam već rekao. Koje neko društvo negde vozila, sad tako nema više potrebe po mašti, ako je sve tu, onda neće biti ni utopije, kako bi bilo drugačije da bi bilo, onda ćemo zaustaviti se na nekoj, a mislim da je umjetnost i kultura i sve to je tu negde, da to bi trebalo da pomogne, da se diže. Znaš sam kom mom? Da. Ampak najprej moramo še malo počakati na tej strani, na bregu slovesa, kaj ti tukaj se ponavadi posloviš, preden te brodar odpelje on kraj. Ja se nisem dovolj poslavljal. Kako naj bom vesel, če je pa to slovo za vse življenje? Kam pa greš? Tja. Između ovog bivšeg sistema, u kojem jesmo sada još mi, mi smo javni radnici, za javne radice nema još promjene, još uvek ne. Nismo još stigli do toga da bi vrednovali rad onaj pravi, nego imamo godine, imamo staževe i tako dalje. To je nešto, to je bilo ranije još u socijalizmu. Još nismo promenili na nekim. I sad dolazi neka nova doba i tamo iza granice negde stoji hrdo talentiranih, genijalnih ljudi koji ne mogu nikako da dođu. Mi se svi
svi smo nekako solidarni jedan sa drugom. I oni sa nama, i mi sa njima. Ali zapravo neka vanjska granica koja to... koja pravi neki zid i taj zid nije dobar. Pošto i jedno i drugo je kvalitetno. Ili, ali je bilo ili hoće biti, kako god. Ali ovo, kako da se to poveže? To nije, zapravo nije u našoj moći. Na Ciromaki jokao se je Cezar. Iz trše pacno vije časti hlepe. A Brutus, de da bio je časti hlepen i Brutus reze časti vreden mož. Sami ste videli, o Luperkalih sem ponudil trikrat mu kraljevo krono. Trikrat jo je odbil. Iz časti hlepe. A Brutus, de da bio je časti hlepen i Brutus reze... Brutus, res je časti vreden mož. Besedam Brutovim ne ugovarjam. Ja mislim da nije tako loša situacija ovde. Mislim, ne znam, svako će svoje reći. Ja mislim da bi svako rekao da nije dobro i da je dobro, premalo. Ali, recimo, kad pogledam celo društvo i kad pogledam minimume i maksimume i tako, ja mislim da smo na nekoj dosta u redu razini. Nije to ono što su nekad bili... Tam vremena su prošla, kad su nekad bili glumci koji su za jednu rolu u filmu vidio si da je kupio kuću ili auto ili ne znam što. Nema više toga. To je prošlo već ne znam koliko godina. Tako. Ali mislim o nekoj logici ovoga šta imamo, šta nam, recimo nam koji smo zaposleni u javnom sektoru, šta nam znači... sva ta osiguranja za penziju i tako dalje i plata koju imaš neku tako, ja mislim da je to na vrlo visokom. Pošteno me je stisnuo. Da mi na to zagrani življenje s B4. I potem se zlovcem na B5. To moram prepreći. To moram nužno prepreći. Čeprav... Zdaj, da bi mor s kretom. Ima mnogo više onih stvari zbog kojih sam srećan. Zapravo mi je to da mogu sada da razgovaram sa vama, to mi je sreća već. Recimo da mogu razgovarati o sebi, o svom pogledu, to je meni sreća. Evo, da mogu da idem kod kuće, da imam porodicu koje volim, to je meni sreća. Da mogu raditi na pozornici koje volim, to je meni sreća. Da mogu sada, iako je koliko god je teško ovo što radim sada, mislim, zapravo ako su rezultati dobri, onda to je sreća. I to mene pravi srećan.